Pirotsko jedinstvo i Zvezda iz Blata odmerili su snage u trening utakmici i to je za oba kluba bila generalna proba pred start prvenstva zone Istok. Više razloga za zadovoljstvo imaju u taboru Novomalaca, dok debitanta ovoj ligi očekuje ozbiljan posao. Jedinstvo je pobedilo sa 6-0, mada su i fudbaleri Zvezde imali svoje šanse. U prvom delu dva brza gola Željka Miloševića. U 35. minutu Milošević istakao i ulozi asistenta, a Ivković je povisio na 3-0. U drugom delu jedinstvo je kontrolisalo situaciju na terenu. Izabranici Saše Mitića još tri puta su zatresli protivničku mrežu. Prvo rezervista Branković posle jednog kontranapada, zatim Bošković iz penala, da bi na kraju Milošević svojim trećim golom takođe iz kaznenog udarca postavio konačan rezultat utakmice, jedinstvo Zvezda 6-0. Mladi trener iz Niša Dimitri Antić pre tri dana je preuzeo Zvezdu. Nada se dolasku još nekih igrača jer ih čeka težak zadatak. Protivniku na pobedi, nama ostaje da konsolidujemo svoje redove, da vidimo još par igrača kojima smo u pregovorima, ako možemo da dovedemo, to uvedemo i da krenemo malo u neke ozbiljnije radove. I zona ipak krupan zalogaj. Pazite, zona za razliku od prethodne lige gde je ova ekipa bila šampion je skroz druga dimenzija u odnosu na tu ligu. Bez par pojačanja, verujte mi, mučit ćemo se dobro. Ja kada sam dogovarao sa upravom, obećani su mi par igrača da se dovedu, pa ćemo vidjeti šta će na tome ispasti. Nadam se da će biti ispoštovan dogovor i da ćemo uspjeti da dovedemo i da pre svega ostvarimo cilj kluba, to je opstanak u veliki. U taboru jedinstva mogu da budu zadovoljni onim što je urađeno u ovom pripremnom periodu. Dovedena su dobra pojačanja, trener Saša Mitić je skockao tim. Spremno dočekuju prvenstvo u kome je cilj plasman u gornjem delu tabele. To je naša realnost, gornji deo tabele, za nešto više, kažem, nismo ni organizaciono, ni financijski. Mislim, ljudi se trude, svi se mi trudimo, ali te financije fale da bi postigli neku stepenicu više. Jer bez financije je mnogo teško i momci rade, prva, druga, treća. I mislim, za ovaj pripremni period letnji, dobro smo se iskupljali, kako su vrućine, ide se na kupanje, izleti, mora, mislim da smo to odradili korektno. Prvenstvo zone Istok počinje narednog vikenda. Zvezda će svoje mečeve kao domaćin igrati u Pirotu. U subotu dočekuje ekipu Brodoremonta iz Kladova. Istog dana jedinstvo gostuje u Sokobanji gde se sastaje sa ekipom Ozrena.